Meštani fruškogorskih sela tokom leta često se suočavaju sa problemima u vodosnabdevanju, smanjenom pritisku vode i slično. Vest o konačnom rešenju ovog problema prihvatili su veoma pozitivno, što će mi itekako olakšati funkcionisanje i rad. Gore u Viki naselju definitivno stalno svakodnevno meni tata po 3-4 dana se dešava ili loš pritisak ili uopšte nema. Kod nas je to retko, ali dešava se. Mislim, ne mogu da kažem da je bilo ovde u centru nešto preterano, ali bilo je. Jedino što bude nekad kvar sa cevima, ali to je sigurno radi zato što su stare, a što bi trebalo da se remontuje, to je super, kako da kažem, super. I kad ima dole, recimo, uz put vode, ovde nema. Ne može pumpa da nagura. To bi bilo odlično, na primjer, da ne mislimo o tome. Ne potrošimo mi tu ne znam koliko vode, ali bi bilo okej da se to pojača i da ne mislimo. Pa ja i sad imam tu flaša puni. Prema rečima nadležnih, u planu je projekat koji će trajno rešiti problem vodosnabdevanja u ovom području. Planiraju da se obezbedi dodatnih 20 litara vode u sekundi. Došli smo do jednog zaključka da se vodosnabdevanje, naročito u delu Bešenova, Radinaca, Mađelosa, može preduprediti, može se poboljšati time što ćemo dodati neki 20 litara u sekundi vode. To imamo nameru da od Radinačkog puta do Milikić Salaša uradimo jedan cevovod koji bi išao ispod autoputa sa jednom booster crpnom stanicom, tako da u svakom trenutku kada dođemo u situaciju kao što smo ove godine, da možemo da prosto računamo tih 20 litara, samim tim mi bismo rasteretili stranu koja, odnosno cevovod koji ide prema Divošu Čalmi i na taj način želimo da predupredimo, kažem ponovo, da ne dođemo u situaciju da naši građani, odnosno stanovnici fruškogorskih sela nemaju vodu. Rešavanjem ovog problema obezbedit će se stabilno vodosnabdevanje u narednih nekoliko decenija, a samim tim će se još više pružiti podrška razvoju turizma na Fruškoj gori, koja povlači i priliv većeg broja stanovništva. Ležimir, Manđelos, Šuljam, Bešenovo, to su sve mesta i Divoš, mislim na Rohalj bazi, tamo taj kraj, tu je nekad bilo po 5-10 korisnika, ostali su dolazili ponekad. Imali su svoje bazene i, mislim, bazene za punjenje vodom koje su koristili kao tehničku vodu. Svet se promenio posle korone. Tamo mnogo ljudi sad je živi. Imamo dosta Beograđana i Novosađana koji su se doselili tu. I oni traže da imaju kontinuiran priliv vode kao što je to i u naseljenim mestima dole. Kako je dodao Nedimović, u pitanju su dva važna projekta koja se tiču vodosnabdevanja, a koja se planiraju realizovati do kraja 2025. godine. Prvi se odnosi na trasu Sremska Mitrovica, Milekić, Salaš, Veliki Radinci, Bešenovo, dok se drugi već realizuje pravcem Sremska Mitrovica, Manđelos, Čalma, Divoš, Ležimir.